Ja ona mi rekla da ne pričam ništa. Umočiću. Ou. Al zari za prsti, za sve pare. Nisam rekao da ne volim, mislim, tu probam. Ohoho. Miriše? Gledajte vi ovo. Što se kod mene zalepi sa leta? Jedno par čente sam uzeo. Da vam kažem jednu stvar, guda si je guda. Sve će preostalo dobro, inače bi napravila show u dom. Leteli bi tavčići. Gledaj ovaj potez, gledaj sad. U zime, ako se nisam predomislio, ajde. Novo masno parče, morala sam da spasim. I da, preko toga neću preći. To je to. Gotovo izjava. Ega pukneš, uzmi pukne.